gledam, znaš, na most, levo, gdje. I mam, ko da mene mako rada gurnu. Ja, ne želim bila blizu. Gdje ne kako udaljen. Evo, kod vrata. Aaaa, moguće. To je moguće. Moguće, moguće. Ja gledam, reko, oj, oj, evo, reko, dobro je. Evo, ljudi, evo je, dobro je. A šta ti vičeš, jel ljudi jeste vidjeli možda... Radu Bijelića, Mišinu ženu. Molim vas se, ko narode. Sada da pokažem vam kako treće cigare. Pa Radu, koliko dobro je Radu. Je, kako treseš cigaru će ti sada novo? Izvini, a? Nis dugo treseš cigaru, kako treseš ti, ne treseš ti novo? Ja uđe ovako. Znaš ludino od njega, kako hoćeš? Vidi do barjača. A ona da izgledi u njega, tako kad on došao malo prije jede. Pica. I kaže, ne baš mogu da jede, ali eto da ne ostane, poje se. I tura u usta, a baba se okrenula i gledi u njega kako je... On tura usta. Šta gledaš? Ne mogu da otvorim prosto provjerice. Čuži. Eto da zove. I Rada kaže, pa šta gledaš u njega? Pa da. I vidi da... Nešto. Borim se ja da otvorim usta, da možem. Ti ne možeš. Jebote, Bog usta. Glažljivi. Pa nemoj. Nije. Ko je? Boko. Ni jednu tačnu. Čuješ što ti kažem? Prosto ona ne veruje. Ne veruje. Da mi ne treba da veruje niko, ne ja. Zemlji svijet.